Katarina, prvo što ću te pitati, koliko zadovoljstvo je u tebi vlada sada kada si na vratima top 300? Na vratima si top 300, sve je to jedan plod jednog rada koji je evo sada kulminirao u Meksiku, drugo kolo Challengera, eto ako možeš malo da nam kažeš tvoje utiske posle najvećeg i najuspješnijeg turnira do sada u tvojoj karijeri. Ja sam sigurno ogromno zadovoljstvo i na neki način, kao što smo i pričali, novi prag prema drugom nivou tenisa. I nakon svega ja sam godinama igrala college tenis, što je mnogo drugačije nego profesionalni tenis. I sada u posljednje dve godine imala sam osjećaj da stalno je ta neki nivo 15-ica, 25-ica, kvalifikacije 60-ica, 80-ica i sada prolaskom kroz ovaj WTA turnir, igrajući s ovim topim igračicama, zaista je drugačiji utisak i skoro na pragu top 300, što je također na pragu kvalifikacije za Grand Slamova, što je nešto uvijek je bio san da se bude na toj sceni. Sada vidiš da, eto, da li sada kod sebe osjećaš da možeš još stepenicu iznad? Da, ja mislim da je to ključna stvar u tenisu, da uvijek ima se osjećaj da se može poboljšati, može imati prostora za napredak. I ne samo jedna stepenica, nego kako sam oko njih, imam, s jedne strane ima vera u sebe da mogu da ih dobijem, a s druge strane ima i dalje puno prostora za napredak i naravno godine rada da se dođe do tamo. Nosila si se sa igračicom iz Top 100, Rahimovom iz Rusije, eto ako možeš malo da nam preneseš svoje neko gledište toga meča, a kada kažem nosila, u jednom momentu je bilo jasno da bi mogla i da pobjediš, da si bila vrlo blizu i pobjedi, pa koliko je to uticalo na tebe, šta ti je taj meč rekao? Sigurno da jako puno samopouzdanja nakon toga, iako nažalost nisam izašla sa pobjedom nakon tog meča, nekako nakon dobijenog prvog seta, kad je preuzela inicijativu u drugom setu, dosta je brzo nekako tekao meč i ona je preuzela i ofanzivu. I u roku od možda od 45 minuta već je bio 4-1 za nju u trećem setu. I nekako ta borba moja i fokus na svakom poenu je uspela da se vratim do 4-4. I od tog momenta svaki poen je bio, nije bilo aha, ona je devojka koja je u top 100 na svetu, nego jednostavno je bilo jedna i druga može, koja će ubaciti prvi servis, koja će biti prva na ofanzivi. I jednostavno bilo je 2-3 poena što je prevagnulo na kraju na meču, kao i svaki meč, momentu se promeni. Tako da, ali sigurno sam izašla odatle, da sam osjećala da kažem taj novi prag, da kažem ja mogu da se nosim sa ovim nivom igračica i naravno sa pouzdanjem da mogu da ih pobedim u budućnosti. Šta možeš sebi da obećaš posle ovoga? Jer, eto, ponavljamo to što je jednostavno evidentno da ima kapaciteta za dalje, ima kapaciteta za ne još jedan, nego još 2-3 stepena naprijed. Šta možeš sebi da obećaš u narednom periodu? Evo, na kraju smo sad ove godine, nova sezona je praktično na vratima u tenisu, skoro i da nema odmora. Eto, reci nam to neko obećanje koje možeš sebi da daš do kraja ove sezone i u narednoj. Do kraja sezone ostalo je jako malo turnira, nažalost. Radujem se veoma reprezentaciji sljedeće za nedelju dana. To je nešto što je sam snova igrati kod kuće pred domaćom publikom sa našim ljudima, našim divnim timom. I onda ostalo je par turnira koje jednostavno, da je Bože, malo je knap za Australija Open kvalifikacije, ali bit će da što više poena se dobije i da se uđe u novu godinu u top 300 u nadi da u narednih par mjeseci dovoljno rang poraste da mogu da igram sigurno kvalifikacije sa Grand Slamovima tokom leta. Pomenula si sama reprezentaciju Srbije, naravno najveća moguća čast za jednog sportistu u našoj zemlji. Eto, ako možeš da dodaš nešto još na to i da nam opišeš samo tu atmosferu koja te očekuje, pošto i znaš te devojke sa kojima ćeš igrati i neke stvari koje bi mi mogli da očekujemo od naše selekcije u Billie Jean Cupu. Iskreno, ovo je mi treći put za redom da sam u reprezentaciji i prvi put kad sam bila prisustvovala, bilo je u Meksiku, nije bilo pred domaćom publikom i tada prvi put stajeći na terenu i slušati našu himnu su krenule suze. Tako da iskreno malo vidjet ćemo trema kako će biti reakcija, jer zaista to su neke emocije i želja i
snovi od malena. Sećam kad sam imala ja 10 godina, kad sam bila prisutna na reprezentaciji, došla da gledam Fed Cup kad je igrala naša Jelena i Jana. I tada je bila Aleksandra Krunić prisutna na tom timu i ja kao mala nije prilazila da uzimam na autografe i sada smo zajedno na reprezentaciji i igramo zajedno sljedeće nedelje. Tako da sigurno će biti veoma puna emocija involvirano ta dva dana i cijele nedelje u pripremama. I nadam se sve najbolje, bit će borba protiv Rumunki i mi ćemo biti spremne, tako da nadam se će biti samo uživanje najbolje, da se uživa u procesu i da funkcionišemo kao tim, jer nema ništa kao pravi timski duh je nešto da zamenjimo. Eto, negdje u slično vreme, da kažemo tako, igraće i naši dečaci, muškarci će igrati u Malagi svoj finalni turnir. Šta možeš da ti nama kažeš što se toga tiče? Da li oni ponovo mogu, kao i one godine kada su se svi šišali u areni, da li mogu ponovo da se šišaju u Malagi? Nadamo se, sigurno imaju potencijale i naravno sa naukom kada ih vodi, ja mislim da su oni nezaustavljivi. Uvijek ima ako se potrafi ti mečevi i želje i energije za vreme mečeva, što je sigurno će biti u tim finalnim momentima. Ja zaista mislim da nema nikoga bolje nego naš srpski inat kad proradi u tim momentima da nas progura da izađemo i na kraju finalnom pobedom. Kako ti se čini čitava sezona Novaka Đokovića, 3 Grand Slema, 1 finale? Da li to postoji na ovoj planeti ili možeš nešto da dodaš na to? Ne, baš su me sad pitali na drugom intervju u Meksiku, kako je sa Novakom Đokovićem, rekao pa ja mislim da vi ne razumete kao neko kao Srpkinja koja dolazi, on je za nama ne samo idol tenisa, nego je na nama idol iz svih stvari čime se on nosi van terena i kako on iznosi ceo taj pritisak i ceo moment tenisera i kako on ustavlja utisak na ne samo igrače, nego jednostavno celu naciju. Sad je poznat svuda po svetu i ljudima koji ne znaju puno o sportu. I znači u Americi gde nažalost tenis nije toliko popularan, ali se znaju Novaka Đokovića, šta je on spreman i šta je on odrađuje u ovom svetu i van teniskog terena. Eto, kao što je bio nekad Novak, tako su Ana i Jelena bili u ženskoj konkurenciji. Sama kažeš da si pratila njih kad si bila devojčica. Bila si u školi Nika Bolitierija i Jelena je bila tamo, je li tako? I možeš li samo da nam kažeš kako ide taj čitav proces razvitka jednog mladog tenisera na području Sjedinjenih Američkih Država, pošto mi svi znamo ko je Nik Bolitieri i znamo kakvi svi talenti su izlazili iz njegove škole i koliko njih je u stvari bilo prvo na svetu, pa eto, ako možeš samo da nam približiš kako se radi, to je na Floridi, je li tako? I eto, ako možeš da nam približiš samo kako se radi već u toj akademiji. Naravno, ključna stvar je taj rad. Nik je obožavao jutarnje sate, ja sam znala, imala sam ponekad i trening u 5 ujutru, on je već od 4 ujutru bio na treningima. Njemu je dan kreće od 4 ujutru do 9 ujutru, njemu je već kraj, je odradio svojih 5 treninga. I zaista on je verovao ko želi tako rano da ustaje, ko je spreman da radi, bude na terenu par sati na dan i ko ima tu borbu i želju za svakodnevno se to ponavlja. Naravno, svaki dan nije lak. Svaki dan je... To je kad nam se neće i kad ne možemo pronaći načina da se može nastaviti tim momentima. I zaista akademija priušta, pruža svima nama, ne samo što ja sam išla njihovu školu, ja nisam samo, ja sam tamo otišla kao srpski talent, ja sam više otišla kao jedna bucka sa velikim, velikim snom za neke velike nade i akademija. U tim momentima se kao tineđer, ja i dalje nisam bila probijala teniski, ja sam uživala njihovim i što su mi priuštili kroz školu i upoznavanje ljudi tokom širom sveta, ali to nije bila samo teniska akademija, to je bila sportska akademija sa svim različitim sportovima umešanim. I tenis je mi zaista bio na vrhunskom nivou, ali kao i svaka akademija ima jako puno dece koje mora se pronaći taj nekako borbeni duh i izaći u topu ispred svih njih. I Niki bio sjajan da je izlazio s nama na teren i pomagao nam u momente, ali iskreno meni je najveća promjena došla na fakultetu kad sam pronašla trenera Amerikanca koji je, pošto ja sam imala dosta fizički usporene stvari što mi nisu funkcionišale, bila sam dosta sporija, nije bilo taj rad na ogu i taj neko žurnost, sam odrasla bucka i većinom nije to bilo rađeno na tim stvarima. I većina trenera je bilo u fokusu da, aha, ima talenta, ali treba ovo, fali joj ovo i
dok nisam otišla na fakultet i ovaj trener iskreno prvi par mjeseci nije mogao da veruje. On je mislio da se ja foliram, da ja ne mogu. Sam toliko bila iza celog mog tima, za bilo kakvi trening, fitness, trčanje, da je on uložio, aha, ne, ovo ti fali, ja vidim talenat, ovo sve može, onda ću ja s tobom da ustanem u 6 ujutro da trčim svaki drugi dan i da se uloži taj, jer nije dovoljno samo govoriti, aha, njoj treba ovo, treba neko se uložiti. To je i sad, i zaista ima par divnih trenera što sam ja upoznala kroz svoju karijeru, od njega, od mog trenera Adam Herendin do jednog nevjerojatnog trenera isto sa Floridi, što je bio deo akademije, Peta Harrisona. On ima dvoje dece koje su bili, Ryan Harrison, Christian Harrison, bili u pro. Ima i njegovu čerku koja se isto, ona divna devojka, ona je moja bliska prijateljica. Ima moj par ovdje divnih trenera. Ja kad sam u Novom Sadu, ja sam kod Borisa Čonkića i Petra Čonkića. Oni su fenomenalnu akademiju napravili sa zaista divnim igračima. I uvijek mi je super atmosfera, a sad se ja trenutno pripremam kod njih da bi otišla za Fed Cup. Jer ja iskreno, sigurno kroz moje rezultate ste vidjeli da sam većinom na betonu. Jel mi to nekako prija, jel mi to ostalo moment od fakulteta, jer sam 8 godina u Americi i u akademiji. Jeste, Amerika je to, sve je na betonu, tako da ja volim da se trčim profesionalne turnire na betonu, ali to nekako čisto prije, jer danas sam baš Borisu kukala kad krenu oskoci na sve strane, rekao, jo, treba će vremena. Tako da, zaista ima divni ljudi i to su ljudi koji ulažu u svoje igrače. To je nešto što sam primetila da je ogromna razlika. Što sam ljudima s kojim sam dosta radila, ti trenera, bilo jedno je konstatovati i odrediti što treba, jedno je uložiti u te igrače. I ovo su zaista treneri koji su im uspjeli da dođem gdje jesam danas i napravim ovaj preokret u svojoj karijeri da bi mogla biti ovdje. Evo, vidimo u Americi jednostavno izašla je jedan nevjerovatan talas mladih tenisera koji, ajde, možemo baš egzaktno da krenemo od Bena Sheltona koji dečko nije izašao iz Sjedinjenih Američkih Država do januara prošle godine, prvi turnir Australian Open, da je on izašao tamo odmah četvrtfinale, pa eto, ako možeš samo malo da nam približiš kako to u stvari talenti stasavaju u školama, američkim školama, svi ti teniseri koji odjednom, ajde da kažemo po znacima navoda odjednom, ali to odjednom za nas Evropljane dođu na svetsku scenu. Šta se to tamo dešava te on tako spreman dođe jednostavno na jedan turnir i pokaže šta zna, a mi ga do sada nismo uopšte ni gledali. Jeste. Ja zaista mislim da je teniski nekako taj svet na koleđu na mnogo višem nivou nego što ljudi i misle što su i svjesni. Jer pre, kada sam odlučila da idem na fakultet, većina ljudi bila, a ne, završila sa profesionalnom tenisom. Ja zaista mislim da se to dosta promenilo u tih mojih 4 godine dok sam ja studirala. Imali smo par igračica kao što je Danielle Collins, ona je probila, ona je isto igrala na fakultetu. I Jen Brady, evo sad Peyton Stearns je top 50 i zaista ima devojaka koje su iskoriste taj moment na fakultetu i ja mislim da je ključna stvar izabrati prave ljude oko sebe, jer ima dosta talenata i dosta mladih juniorki koji su u top ITF-u i odu na fakultet i jednostavno tenis im skroz padne, jer nemaju ljude oko sebe, jer sve u našem samopouzdanju. Kad su igračice super, sve na način na koje se mi to vera od ljudi oko nas, kako nas diže i motiviše da mi nastavljamo dalje. I onda dosta na fakultetu, jer to se napravi teniski nekako kao sport, krene od individualnosti i pretvori se u timski sport, što je jako teško učiniti. Na kraju dana mi i dalje smo individualci koji borimo se za jednu stvar, ali sve jedna devojka želi da bude, da igra keca. A samo ima nas 10 u timu, samo 6 igraju tabli i onda to je nekako, to je dosta drugačije nego kod muški. Ja mislim da muške zaista to mnogo više motiviše nego ženske, jer se ponašaju kao jedna porodica. Mi ženske, pričam iz iskustva, od 5 godina iskustva, to jeste želja i nekako je ta i borba, aha, ja ću budem bolje od nje, ja ću budem ovako. Iako smo u timu, ta konstantna kompeticija svakim danom, neke ljude to šteti, a neke ljude zaista pomogne da dodaju ti dodatni sat vremena treninga ili 10 minuta serviranja na dan ili da traže dodatno 1-1 sa trenerom. I ako imaju pravog trenera, imamo 2 pošto imamo glavnog asistenta, i ako imaju prave trenere koji imaju vremena i želje da ulože u njih,
da rade s njima, zaista mogu napraviti neverovatne odskok. Jel, uz to ne samo da imaju tenis, nego dobiju način u školi i uz nekog smisla drugačiji pogled na život nego samo da je u tenisu. Tenis to zaista nekako doprinese toj samopouzdanju da nas digne i motiviše kao što je Ben. Njegov tata je jedan od najpoznatijih college trenera i on je osvojio, on je jedini trener što je osvojio žensku i mušku titulu i sad Ben je igrao 5 za njega i ja mislim što on njega stavi na peticu da pokaže da nije, da ne pušta to što mu je sin, da on od želje da pokaže da on može sam, da on odmah skočio sa petice na keca i sledeće godine već igra na Australiji Open i dolazi za četvrtfinala. Tako da zaista ima mesta u Americi i tim fakultetima, nažalost nekome ne prija, nekome dosta, jel, previše je kompetitivna atmosfera i nosto bi takmičenje svaki dan, ne samo na terenu, nego i u školi i teško je pronaći nekako socijalne, pravan, miran život što kod nas se pruža, ali ljudima koji to prija, koji imaju to u sebi, zaista naprave nevjerovatan skok. Vratit ćemo se ponovo preko granice tamo na tom kontinentu do Meksika, gde si i napravila tu odskočnu dasku. Sada si, ne moramo da pričamo više o razvitku, jednostavno došla si na prag od top 300. Koje još turnire ćeš osim Davis Cupa moći da igraš to jest želiš da igraš do kraja ove sezone i da li već imaš otprilike neki kalendar koji ti se ukazuje u januaru makar? Nakon Billie Jean King Cupa idem, trebalo bi za Luksemburg, ima 40-tica ITF i nakon toga ima u Italiji 25-tice. Jer trenutno sam sa 300 rangom je malo granica, jer ima par VTA turnira što bih želela da odigram u Andori, 2 VTA u Francuskoj, 125-tice. Ali ako uđem u glavni, sigurno ću ih igrati. Ali kvalifikacije i način na koji se daju bodove kvalifikacije 125-tice se više isplati igrati 25-tice, 40-tice. Tako da sam trenutno iskreno na tom pragu, svaki dan razgovaram s trenerom oko kako ćemo, koji ćemo turnir, što treba naravno da se povlačim uskoro sa turnira. Tako da planiram da igram većinom ITF-ovi i da završim sa 2 VTA u Francuskoj, ali nadam se da će lista priuštiti da može tako da bude. I da li ste priušti da se igraju kvalifikacije za Wimbledon? Nadamo se. Tako je. Hvala ti puno, Katarina. Hvala vama.